Večeras u revoluciji. Get down, get down. Ko to pokušava da zgazi mene i jednog osnivatelja TV ekipe? Zašto pokušavate da pregazite našeg kamermana? Pogledajte šta se desi kada odemo da razgovaramo sa obespravljenim radnicima iz firme Termoelektro, čiji jedini greh je što pokušavaju da spasu svoju firmu od bankrota. Ovo je revolucija. Bankrot ili restrukturiranje? Pitanje je sad. Ovde sam ispred firme Termoelektro na Karaburmi, gde su se radnici pobunili u želji da spasu svoju firmu. A da vidimo o čemu se radi. Termoelektro. Evo, ja sam ovde došao da vidim šta se dešava. Ja možemo da uđemo? Možemo, slobodno. Hvala, hvala. Aksane, recite mi šta se ovde zapravo dešava? Šta se ovde dešava? Šta se dešava? 17. marta ove godine Termoelektro je, da kažemo, zvanično u stečaju. Mi radnici Termoelektra, nekolicina se ovde prikupila, a veći broj, da kažemo, su dali potpisi, dali su punomoći advokatu, žele da pokušaju da kroz reorganizaciju, spasu Termoelektro. Znači, da Termoelektro ne ide u bankrot. Za oni koji ne razumeju šta je to stečaj, ima znači dve mogućnosti, bankrot tako ili reorganizacije, restrukturiranje. Tako je. Vi ste za restrukturiranje. Mi smo za tu reorganizaciju, koja je inače, po, da kažem, zakonu o stečaju, može da bude unapred pripremljen plan, to je da ne ode firma u stečaj, ali pošto nisu imali sluha vlasnici firme Termoelektro da to odradilo ranije, mi smo bili primorani da sami to odradimo. Evo, možete da vidite, ovo stoji već otprilike mesec i po dva dana. To je dijagram kako mi možemo doći do, kako se zove, spasavanja firme Termoelektro kroz reorganizaciju. Dakle, cilj nam je da... Čekaj, daj da prođemo kroz dijagram. Šta je ovako? Cilj nam je da kroz konverziju kapitala, u najboljem slučaju... Čekaj, šta znači konverzija kapitala? Konverzija. Dakle, Termoelektro duguje neki novac radnicima, je li tako? Dobro. Taj novac bi on trebao da kažem, nije u situaciji u kojoj jeste, to jeste u stečaju, je li tako? Ali pošto je u stečaju, kroz samu tu reorganizaciju koju mi hoćemo, taj deo novca koji se nama duguje se bukvalno pretvara u kapital firme. Drugim rečima, kapital firme u ovom trenutku jeste vlasništvo tih ljudi koji su vlasnici Termoelektra, ali oni više nemaju tu mogućnost da raspoložu tim kapitalom jer je firma u stečaju. Dobro. Dakle, nama kroz stečaj daje se mogućnost da mi možemo konverzijom svog kapitala, dela kapitala, da budemo vlasnici firme Termoelektra. To je ono što nam omogućava zakon. To Čekaj, je vi nešto normalno. Vi hoćete da budete vlasnici firme Termoelektra. Tako je. Mi želimo u najboljem slučaju, pričamo u najboljem slučaju, Čekaj, pošto postoji ono tri kao, slučaja. Kao znači, radničko nismo... samoupravljanje za vreme Jugoslavije ili nešto drugo. Pa, tako je. O vaše preduzeće koje me je zbilja iznenadilo, impresioniralo. Da. Da radnici budu društvo, vlasnici svoje sudbine. Tako je. Tako je. Dakle, imamo tri varijante. Jedna varijanta jeste da budemo vlasnici 51% i da mi rukovodimo našom firmom. Ja već zovem našom, pošto je naša. Od 48. godine, preko 65 godina je u Srbiji i inostranstvu poslovala uspešno. A to možete kasnije ćemo pokazati što smo radili. Stoji panel već godinu dana. Ovde druga varijanta jeste manje od 51%, da nađemo nekog jakog strateškog partnera, razumete, neko ko će stvarno da ponese čitavu ovu priču, a ne ovi vlasnici sad koji nisu znali apsolutno ništa da urade pametno, jedino da izvuku novac iz firme, samo su to znali da izvuku novac iz firme. A kako izvlače novac iz firme? Pazite, evo sad možete ako nije problem, znači to su tri varijante, u svakom slučaju, evo da ja završim ja kolega, Evo čemu se radi. Sad će raditi sve ovo ostalo. Termoelektro, evo možete da vidite ovde, ovo je recimo čestitka nama koji smo radili na jednom projektu od, da kažem, 1000 projekata koji su bili u, koji su radili u Termoelektru. Dakle, mi smo imali od 2008. do 2012. imali smo otprilike oko 60 miliona ugovorenih poslova u Nemačkoj, Češkoj, Makedoniji, Srbiji. 60 miliona, 2012. To nije bilo u prošlom veku, to je bilo pre par godina, razumete? Kada smo imali te poslove, tih 60 miliona evra, normalno vlasnicima je bilo u interesu da ti poslovi dalje traju, napreduju i da oni bukvalno izvuku taj novac, je li tako, iz firme, a taj novac uskladi na Kipar i tako dalje. Inače, vlasništvo Termoelektra jesu neke kiparske kompanije, jesu neke kompanije sa britanskih Devičanskih ostrva i tako dalje. To je znači u situaciji gde firma posluje vrlo dobro, veoma dobro i od toga bi korist trebalo da imaju svi radnici i država. I društvo kao celina, država, oni su te pare izvlačili i šta prebacili na Kipar?
Kipar, bivše Republike Ruske i tako da, pošto je jednim delom kapital iz Rusije. Tako da su oni prebacivali novac kako su želeli i kako su hteli. Kako smo došli u ovu situaciju? Pa jednostavno, kad su sve to završili, kad su svi projekti bili gotovi, poslednjih godinu dana oni apsolutno, i više od godinu dana, apsolutno nijedan projekat novo nisu uzeli. I nakupili su se dovoljno para. Tako je, bilo je dovoljno da... I sada zatvore. Bankrot. Bankrot je, znate iz kog razloga? To je pretpostavka, ne mora da znači. To je možda i namerno učinjeno i urađeno. Imali su sukob sa Hitačijem u Nemačkoj, podigli su tužbu protiv Hitačija, jer on nije isplaćivao novac koji je trebao Termaletu da isplati. I u prvom tom, da kažem, nije ročišno, nego prvosnažnom odlukom suda, Termoelektro je dobio ovaj spor. I treba je nime toga, ja sad pričam onako iz rukava, ja nisam pravnik, nego sam inženjer, ali iz rukava, kažem, treba da dobije 3-5 miliona evra, nebitno. Našim vlasnicima je to bilo malo. Oni su tražili još i na drugom su izgubili i automatski troškove suđenja i sve treba da snosi Termoelektro. Kada se uzme u obzir, sve to što oni duguju radnicima, dobavljačima... A šta oni duguju radnicima? Ukupno se duguje 12 miliona evra. 12 miliona evra radnicima? Evra se ukupne. Radnicima otprilike polovina to, ali to kad kažem polovina računam država i radnici. Oko 6 miliona evra. 6 miliona evra su ostali. I kada vi sad, recimo, vi ste sad vlasnik i dugujete nekome 12 miliona evra, onda kažete, apsolutno me ne zanima što je Termoelektro uspješan, apsolutno me ne zanima što je Termoelektro izgradio čitavu Srbiju, apsolutno me ništa to ne zanima, što je osnovan 48. ne zanima me, ja ću njega da bankrotiram i sva dugovanja ću da otpišem. A onda drugom varijantom, a već imamo indicije i za to, da kroz bankrot, kroz realnu cenu 30% imovine Termoelektra, sam opet otkupim Termoelektro i budem opet u dobitku. Čekajte, a meni nije jasna jedna stvar. Znači, nama su govorili posle 5. oktobra da sve što je propalo u industriji, propalo je zbog Slobodana Miloševića, zbog sankcija, zbog bombardovanja, zbog ratova, zbog pogrešne politike prema svetu. A evo mi već 14 godina vodimo prijateljsku politiku prema zapadu, pravu politiku, što bi se reklo. I evo dešava se da jedno preduzeće koje je uspelo da preživi te 90. Sve je uspelo da preživi, uspešno radilo, što vi kažete, što 2012. godine, što je pre dve godine. Pre dve godine, da. I sada hoće da ga bankrotiraju i nikom ništa. Tako, apsolutno ni nama nije jasno. Iz tog razloga mi radnici Termoelektra želimo reorganizaciju, ne želimo bankrot, želimo reorganizaciju, želimo da omogućimo da sutra, da kažem, naša deca rade u istoj ovoj kući, koja je iskreno meni omogućila dosta toga, pa računam i ovim kolegama. Stanko Izdoran, mašinski inženjer, znači koji je za vreme radnog odnosa tužio ovu firmu u tri tužbe, jednu je naplatio, a dve su prvosnažne i prvostepene. I sad sud drži već 3-4 godine, ali dobro, to je moj lični problem. I šta je suština? Suština je sledeća, znači 2008. godine rusko-srpska kombinacija je kupila ovo preduzeće u firme Carvinter. Koja je kombinacija? Kombinacija znači Slava Arbuzov i Vadim Kumin su bivši radnici Tehnoproma eksporta iz Moskve, spoljno-trgovinske energetske firme velike. Kad su prestali da rade u toj firmi, Slava Kumin je inače deputat u Dumi, jedan od vlasnika. Ovu firmu kupila je firma Zarubež Energo Projekt iz Ivanova. To jest ova dvojica ljudi, jedan je postao član predsednika upravnog odbora ovde, a drugi je vlasnik, koji je odredio srpsku kombinaciju da rukovodi ovom firmom. To su Mandić Dragan, bivši propali direktor komercijalni Beograd, robne kuće Beograd, i čuveni Raša Babić, tehnički direktor kombinacije Partizana. Ovde su u upravnim odborima bili odbojkaši, rukometaši, futbaleri, Grubaš, sekretar Partizana, Golijanin. Ovde, pa dobro, oni su se kroz istoriju razumeli u Termoelektro. Pa verovatno su se razumeli poslove. Tako da su imali nadoknade koje su naplatili. Oni su naši najveći inženjeri i eksperti. I što se toga tiče, posle te kombinacije, znači 2008. godine od kada je kupljena firma, prvo što su uradili vlasnici da su 10 puta smanjili akcije malim akcionarima, vrednost akcije, i tako su 4 miliona evra navodnih gubitaka od ranije sanirali. To je bilo prvi potez. Drugi potez je bio uvođenje selektivno minimalne zarade od marta do septembra 2010. godine. Što to znači selektivno minimalne zarade? Selektivno. Znači, jedni su dobili rešenje, aneks ugovora, da potpišu sa obavezom za minimalnu zaradu, drugi nisu. Znači, čak i oni koji su... Zbog čega? Zašto to radi? Zbog toga što su oni odvojili ljude, znali se tačno koji ljudi ne treba da primaju, koji treba primaju, i to se provlačilo do juče.
bonusi raznorazni i tako dalje. A na osnovu čega su to? Na osnovu rada? No, ne, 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 na osnovu nikakvog rada, na osnovu njihovih. To je ekipa, znači, koja je to uvedrila i oblačila, ka, rekao sam, rusko-srpska kombinacija. Znači, posle Mandić Dragana dolazi čuveni Žarko Blanuš, bivši rukovodilac i radnik Geneksa, koji je radio i u Rusiji. Znači, Žarko Blanuša dovodi svog sina Marka na mesto isto rukovodećih zastupnika firme, kao što je prethodni Mandić Dragan doveo svog sina da bude njegov prvi zamjenik. Znači, tu su odma društvo je odradilo ono što njima treba. Bili su dobro, ljudi vole dovoljno svoje sinove. Bili su svi po godinu i po dana, dve, i onda kad su sve to uzeli, upropastili, oni su se polako sklanjili. Tako se četiri ekipe su se smenjivale. Poslednji je taj Rus koji je ovde došao da stavi ključ u bravu pre godinu i po dve. Lepo je čovjek došao ovde, oterao sve što je mogao da otera, stavio ključ u bravu, uzeo šifre od kompjutera i otišao za Rusiju. Još se nije pojavio. Dobro, šta vi sad imate toliko protiv Rusa? Ja protiv Rusa nemam ništa, ali ako su oni otvorili firmu na Kipru i 30 miliona evra ispumpali, ja ovde posjedujem, to je ova dokumentacija ovde, svi ugovori iz inostranstva u Nemačkoj, koliko vrede, kada su sklopljeni i tako dalje, i jedino nemam gde su pare otiše, pare su otiše na Kipar. To se vrlo lako proveri, normalno uz veštake i ostalo. Mogli bismo Dinkića pozovemo. Ne znam da li ćemo Dinkića. Ovde u ovoj dokumentaciji su sumljivi ugovori. Šta sa Commerzbankom? Commerzbank u Nemačkoj se pozove i vidi se... Ima, zna se koje su i banke bile. Ovde je dokumentacija, znači, koja ima sumljive ugovore, koja ovde ima jedan slučaj, no kako ne. Ko je dobio taj materijal? Ambasadora Ruske Federacije, svih glavnih urednika Kurira, Blica, Informera, Agencija za pranje novca, Agencija za borbu protiv korupcije, privredni kriminal. Evo, sada ćemo da iskoristimo nacionalnu frekvenciju. Ovo će se poslati ponovo relevantnim ministrima. Jeste, mi smo. Ovde ima krivične prijeve koje su fioci. Krivična prijeva 10526 kod tužioca Jelene Pančić u fioci. Znači, ne daje se MUP-u da može po tome da radi. Kod Neđe Boškovića privredni kriminal predali smo u 29. novembru. Nemamo nikakve odgovore. Pa ne znam šta da komentarišem. Kako su vaše iskustvo u ovoj firmi? Jako loše, zato što su počeli, kad su ovi došli na vlast, počeli su da dele plate pojedincima, drugi ne primaju. Naprimjer, ja nisam primila... Kad su koji došli na vlast? Rusi. Rusi, jeste. I oni su prošle godine od februara, nama nisu dali platu uopšte, recimo meni i mnogima, a zato su davali pojedincima do avgusta nekome minimalac, nekome bonuce. A po nekom... čemu su to delili? Neko ruski, pa onda... Ne, pa bilo je i toga, ali ja. Koji su bili ako bliže zna da vrhu... Kačušu. Koji su bili bliže vrhu, oni su dobijali platu, a ovi drugi nisu. Tako da sad i kad bi hteli da, ne znam kako će doći do tih podataka, koliko kome duguju. Meni duguju 12,5 plata, nekom duguju 6 plata, nekom... Možda su 12 i po plata vam duguju. Da. A od čega vi živite tako kad ne dobijete platu? Pa nemojte me pitati od čega živim. Živim od svega i svačega. Mislim, teško živim. Prvo nisam imala zdravstveno osiguranje. Ne idem kod lekara, ne idem kod zubara, ne idem nigde, jer svugde treba da se plati. I sad da bude zlo veće. I sad kad smo dobili ova rešenja za da imamo plaćeno preko biroa i to su nam umanjili jer su uzeli prosek zadnja dva meseca, a ne šest meseci kao što je trebalo jer je stečajna upravnica potpisala neki dokumenta tamo, nemam pojma, OPO obrasci ili već šta. Čekajte, ali kad vi odete tamo kod tih glavnih i kažete, a zašto nisam dobila platu ovog meseca? Ne, oni nas i ne pitaju, oni nas i ne primećuju. Ali kad kažete, ja hoću platu, tražite platu. A od koga da tražimo kad on se tu pojavi ili se ne pojavi i kaže, taj Smoročinski. Smoročinski, koji je taj bio direktor ovde, Rus. I on kaže, Verica je rekla ili već ne znam ko, šef računovodstva se podele plate, jave u obračunu da puste samo te i te plate. I oni puste plate, a mi ostali niko ništa. Oni su držali radnike na određeno vreme, mi kad nismo imali posla, onda su plaćali bonuse, kad isto nisu imali, kad se nije bilo posla, kako možda ima neko bonus ako nema posla? Ali mi to nismo mogli... Vi niste čuli kako to funkcioniš u Americi. Pa dobro, tako, ovo nije Amerika. Tamo nije ni Rusija. Pa, ali su gazde Rusi. Ja bih samo, ako možete da odete s nama gore, može. Da vidite kako se zove... Evo, jedan od propusta. Ono što bi ti volao da snimiš, to su lanci, a ovdje imaš lanaca koliko hoćeš. Ali ja bih volao da se oslobodimo mi tih lanaca. Pa ja bih voleo, evo ovako. Možete da vidite da je termoelektroprojekt, koji je ranije bio ćerka firme Termoelektro, ali su je napravili da bude posebna firma, odvojena firma, zatvorena. Zato što su to vlasnici ti koji su otvorili termoelektro projekt. Znači, termoelektro projekt je istog vlasništva i onih ljudi koji su u termoelektru
napravili ovo stanje kakvo jeste. Oni se i dalje vode, u APR-u možete proveriti, oni se i dalje vode da su u Uralskoj 9, a kao što vidite, ovde nema nikoga. Znači, zakatančeno je. I oni su, znači, bukvalno izbegli, prebegli preko Save, da kažemo, na Novom Beogradu su. Mm-hmm. I tamo čekaju, tamo rovare. Dobro, možda su na nekom splavu odmaraju tamo. Pa ima i splav jedan, da. Dobro si spomenuo to sad. Ima jedan splav koji je vlasništvo Žarka Blanuše, Crna maca. Žarka Blanuša, on je... Vlasnik isto, jednim delom vlasnik Termoelektra. I on ima neki splav. Ima dobar splav, možda i najlepši splav na Savi. O. Dok nam je sve ovde zatvoreno i urušeno, oni uživaju na splavu. Uživaju. To je na kraju blokova, maci. Da, u bloku 45, ja mislim da je na vrhu gore. Dobro, ćemo da tražimo ovog zamenika stečajnog upravnika. Pa, kako vi kažete. Ajde, da probamo da ga nađemo. Get down, get down. Je li tu zamenik stečajnog? Otišao je kolima, pa da. Pa otišao je kolima. To je stečajni upravnik otišao? To ti je ta priča. To je priča Termoelektro od kad je osnovan. Dobro, možda u tim ranijim godinama nije, ali... Pa evo sad smo, evo ga stečajni upravnik, da kažem, vozi u Termoelektra, ali dobro, on ima pravo da koristi to po zakonu, normalno. Sad ćemo da vidimo, sačekamo samo da vidimo da li će otići. Zapali, da. A, očigledno da pali. Ma, pali. Ajmo, idemo mi ide. Ajde ga, znači. Neću maći sada, nema šans. Dajte ga za pokira, moj gori. Dobar dan, želimo da postavimo par pitanja. Vi ste zamjenik stečajnog upravnika, tako? Ko je Mirko Stojkov? A zašto stečajna upravnica nije tu? Ne, recite mi. Ne, zašto ne želite da odgovarate? Pa ne želim. Slušajte. Zašto? Zašto pokušavate da pregazite vašeg kamermana? Pa nemojte tako. Možda ima neke zakonske odredbe protiv toga? Pa nema, mi radimo stečaj... Nemojte snimat, molim vas, ne možete to upotrebiti. Služit ću vas. Aha, služit ćete što postavljam kao novinar pitanja. A novinar nisam ja službeno lice na službenom zadatku. Ali vi ste zamenik stečajnog upravnika? Ne, nisam ja, niko me nije postavio za zamenika. Zamenik se... Ako niste zamenik, onda vozilo Termoelektra, ako niste zamenik. Ja radim... Pa nemojte tako... Dobro, šta ste vi zvanični? Ja radim ovaj na zaštiti imovine. Treba nešto da se... To je ta priča. Ali čovjek se uzbudio. E, ali čovjek se uzbudio. Ne, ne. Čovjek se... Za malo čovjek, jesi dobro? Pao si na haubu. Pauzi na havu vozila Termoelektra, sutra, preko sutra, kad ja budem bio tako, u nekoj funkciji tamo, morat ćemo to da ti naplati. Nisu funkcije zašto se mi borimo, borimo se za kuću. Dakle, za kuću koja nas je odhranila do sad. Tako da, ne, ja ovo najoštrije osuđujem, ne dozvoljam niko da mi napadne kameramane. Tako da ovo što je on uradio, mislim, za malo da je prvo mene pregazio, ali ipak je stao u zadnji čas, nije hteo da zaustavim. A uplašio se čovjek, videli ste. Mislio da ću se skloniti, ali neću da se sklonim. Kada treba da se postave pitanja, oni moraju da budu otvoreni za javnost. Hoćemo mi da odemo da potražimo stečajnu upravnicu ili... A slažem se, ako je on čovjek kaže da nema funkciju, a da koristi samo vozilo Termoelektra, eto, iz razloga što mu to prija. A dobro, možda mora da ode da kupi brašno i ulje. Ali mislim da će on upravo u ovom trenutku, smatram, iskreno verujem da je on već u kontaktu sa Svetlanom i da će javiti da postoji šansa da mi dođemo kod nje. Ajmo onda da požurimo što pre. Tako da, ajte. Da nam ne šmugne. Baš, ajte. Došli smo na mesto gde je inače stečajna upravnica sad ima kancelariju, pošto nije bila u upravi u Uralskoj 9. Došli smo da je postavimo pitanje, ali tako, šta je sa beneficiranim radnim stažom, šta je sa ljudima koji radi u Kadrovskoj, zašto nisu plaćeni i tako dalje. Pa ako ajde, možemo da uđemo. Ajde, vidimo, da vidimo. Dobar dan, Boris Malagorski, Ekip televizije, Švanje. Evo, došli smo tu sa obespravljenim radnicima koji žele da spasu... Možete ovdje ispred, skonite znao bezbrojno. Da spasu ovaj firmu Termoelektro. Oni samo žele da razgovaraju sa tečajnom. Ja sam radnik Termoelektra, razumete? Ne možemo, mi gore rekao, spes, ne, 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 ne
Sad ću ja da je nazovem. Evo, tu smo sada, pa ako bismo mogli... Uvijek se sada, pa svima, primajte. Jer oni žele da spase svoju firmu, naravno. Sada zori se, gospođa, ja se spustim. Znate kakav je osjećaj kada neko hoće da nam uništi firmu? Mene su uništili da rade za bedu. E, upravo iz tog razloga trebate da budete solidarni s nama. Ajde da oni koji su besplatni su jedini. Dozvoli, ja ću spustiti. Važi, sačekaćemo. A za koga je ovo auto za stečan upravnici? A čekajte, ste se vi najavili kod nje i ona je sve rekla, ok, može. Poslao nas je njen zamjenik stečajne upravnice, pošto su tri rešenja o beneficiranom stažu za kolege završena, moje nije završeno, jer sam ja uslov za penziju stekao. Tako smo imali pristup da dođemo, gospodin nas je pustio, stečajna upravnica nas je primila. I samo je rekla da džaba uzimamo ove potvrde o beneficiranom stažu, pošto to termoelektron nije uplatio, da to nema ko da plati, da nam neće biti priznato. A to nije ukinuto, to nije nigdje prošlo, ni u službenom glasniku, ni listu, to je postojalo. Znate zašto? Jer mi kad smo okupili ljude ispred Uralske, u tom trenutku, sticajem kao čudnih okolnosti, ona je uganula nogu. U tom periodu uganula nogu. Šta da vam kažem, posle toga se iznenada razbolela i nije mogla da se javlja, da se to... I sad, ako ste uspeli da snimite, u principu, kaže, hoće da nas... Otkači, ništa više. Ima neko drugi ko bi mogao da... Pa nema, pazite, on ima tog zamjenika koji je rekao sad, snimite da mi je zamjenik. Ali ja nekako ovako razmišljam. Ljudi koji se bave takvim poslovima treba da budu odgovorni prema i medijima i narodu, da odgovore na neka pitanja. Da vidimo da li bismo mogli da uputimo neki... Šta kažete? Tražimo samo informacije. Ne mogu da uđem. Ja ne mogu da uđem. A jel možemo da razgovaramo s nekim... Ona je javila da ne može niko da uđe. Ko je javio? Ne razumem, nisam čuo, šta? Ajde, ti mi pazite da se odajte ovdje. Učeo policiju da zovete. Policiju da zovete? Pa zovite policiju odmah. Čekajte, ali niste rekli da ste isto obespravljeni. Ali rekli ste da ste i vi obespravljeni, da dobijete bednu platu. A rekli ste da dobijete bednu platu i ovi ljudi, zašto ne možemo da se ujedinimo? A zašto ne možemo da se ujedinimo oko nekih... Ali mi smo ovde na javnoj površini, ne razumemo. Ali ovo je, zar ovo nije javna institucija? Kome da se obratimo za naša prava? Kome da se obratimo za prava? Ali zašto mi ugrožavamo vaš posao? Pa jesam ušao u zgradu. Naredi mi da se udaljim, onda se on udalji. Dobro, okej. Ja ne razumijem. Znači nisam ni pipnuo, evo čekaj, vi ste mi svedoci, nisam pipnuo vrata. On počne viče na mene, ne mogu da uđem. Ja ne znam šta je ovo. Ne zove policiju? Pa iskreno nek pozove, pa što se mene tiče i oni su. Dobi. Znači, ako smo mogli da branimo imovinu dok je sudski izvršitelj, da kažem, razvaljivo vrata uz pomoć policije, pa ne dođi sad, nije problem. Mislim, dobro, i po cenu da recimo mene privede, normalno, nema potrebe vas, jer kako se zove... Ne. Jer meni je to, u neku ruku to je... Znači, moramo da stanemo u odbranu apsolutno do krajnjih granica. Idemo znači, do kraja. Do kraja ako treba da nas privedu, nek nas privedu. Tako je. Baš nas briga. Slažem se. Ali u ostalo nema i za šta, mislim. Mi smo ovako ovde stali, tražimo svoje prava. I evo, ja i kisnem čak. Evo, ja ću da kisnem. Evo, kisnemo obojice. Više. A, neko treba tu da uđe. Pa, verovatno. I ne smemo da... To je vratno opet neki stečajni upravnik koji je radio dobro za Srbiju. Neko mnogo bitan. A, veoma bitan. Za sebe jedino bitan. Pa prevara veka, obmana. Šta je? Pa što su nam uradili? A ne vezano samo za termoelektro, nego za cijelu državu je prevara. A ovo termoelektro je samo jedan od 1000 prevarenih firmi do sada. A tako je. E sad što mi ne damo da termoelektro bude posljednji od tih prevarenih, da bude prvi koji uspe da se reorganizuje. I ovo hoće da nas privode, da nam zovu policiju što se borimo za svoja prava, da sačuvamo preduzeće koje je postojalo 60 i neku godinu. Preko 65 godina. Sam ostavio zdravlje, život... Koliko ste radili u termoelektru? Od
1.9.83. godine sam u stalnom radnom odnosu s termoelektrom. Eto, ja sam od 81. Dobro, evo, 81. 33 godine termoelektrom. Od 81. Mi se nismo ni rodili tada, pojedinci. 60. godine sam. Mlađi. Znači, 15. aprila 81. se je počeo termoelektrom. Sad nemam pravo, ja na ulici. Sad ste vi na ulici i evo još za ovu policiju što ste na ulici. Prodao me tamo, onaj ne da, kaže, dao mi rješenje da sam dao sam otkaz. Ja nemam pravo, nemam namjeru da za 3 mjeseca do penzije da dam otkaz. Što mi ti treba? Strašno. Dobro, će li već stići ta policija ili... Ne vjerujem, mislim da će oni da iskoriste ovo loše vreme da... ...da bi sačuvali termoelektro i preduzeće koje je opstalo do danas, da bi ga došli ljudi sa strane da ga upropasti. I zajedno smo... Nažalost, tako se i dešavalo u mnogim firma. Ali, ako su došla neka bolja vremena, kako nam se govori, onda mora tome da... Nadamo se, živimo se u nadi, treba da se stane u kraj korupciji, prevarama, obmanama, kriminalu. Budemo normalni građani, ko što smatram da i jesmo, i većina građana u našoj državi. Ne znam za vas, ja sam se smorio. Nikako da stigne ova policija. A da. Mene živo zanima s kojom mentalnom akrobacijom moraju da prođu, da objasnim da smo prekršili neki zakon, kada stojimo ovde na javnoj površini i mirno čekamo da dođe stečajni upravnik. Zašto oni mogu nas da optuže, sve je snimljeno, imamo sve dokaze da nismo nasilno ni pokušali da uđemo, ni bilo šta, niti dozvoljavali, ne dozvoljavali nekome da uđe ili da izađe. Mi imamo tu nameru ništa nasilnim putem. Čekajte. Nemamo nikakvu nameru nasilnim putem ništa da tražimo ni da radimo. Samo mirnim putem za pravdu. Samo mirnim putem, ljudskim i pravdom. Malo da kažem, prvenstveno pravdom. A na ljudskost ne možemo da računamo apsolutno na sve, nego po pravdi da bude. Mislim, po pravu. Nažalost, tako je. Ljudskost i na to, ako se oslonimo, to je onda ova varijanta. Da čekamo na kišu. Sad vidim šta se dešava tu. Ovo je stvarno strašno, više. Ne može čovjek ni da uđe u javnu instituciju, a da ne pozove policiju. Čitava ova priča stečaja, propasti firme Termoelektro, lošeg poslovanja i sve to apsolutno je fiktivno. Mi samo trebamo, znači, da se podignemo i da kažemo ne damo tome. Podigli smo se i idemo do kraja. Apsolutno. Znači, nećemo stati dok ne uspemo da spasimo firmu Termoelektro. Svetlana! Svetlana Subašić! Ima li koga? Tu smo dole. Šta da radimo sada? Pa ne znam, stvarno. Čekamo Godoa. Ali ovo može da se uporedi... Ovo može da se uporedi apsolutno sa stanjem u Srbiji. Mi svi čekamo nešto. Mislim, šta čekamo, ne razumem. A čekamo gde, nekog, gde je čekamo policija? Nešto bolje. Čekamo ih. Čekamo policiju. Dobar dan, poštovanje. Ja sam iz stečajne uprave Univerzala. Mega Holding radi u stečaju. Jeste vi pokušali, da možda zakažete sastanak sa ovom upravnicom koja je ovdje u zakupu? Da, on će da da, mi smo, kolege su bile, da kažem, pre jedno 5 minuta kod nje gore. Naj, nije 5, već ima 15 minuta gore kod nje i u principu ona je samo u kancelariji. Čuli smo se sa njom i ona je rekla da može da nas, da kažemo, primi, ali za jedno 2-3 sata. Pazite, pazite o čemu se radi. Radi se o tome da je ona apsolutno sama u toj kancelariji, apsolutno taj sastanak koji ima je fiktivan i apsolutno nikog u kancelariji osim njene. Da, ali možda ima nekog posla već, znate kako to ide. Da vam kažem nešto, ako hoćemo da pričamo o poslu, mogu bi da nabrojim i da potrošim jedno 20 minuta samo toga šta je ona trebala da uradi do sad, a nije uradila do sad. Tako da mi jednostavno vreme nam je zamenik, zamenik stečajnog upravnika koji tvrdi, inače nije zamenik, a koristi vozilo Termoelektra. Za malo da je pregazio, odnosno našeg snimatelja, kada je pokušavao da pobegne da, nisam, od naših nisam kamera. Nisam bio tu, nisam vidio šta se dešao. Pa vidjet ćete, uglavnom tome, ako on beže od toga da se suoči sa nekim činjenicama pred kamerom, pretpostavljam onda možda i stečajna upravnica beži od kamera. To ćete morati sve sa njima da vidite, a kažem, ako ona rekao za 2-3 sata da dođete, narodu. Ja ne vidim razlog zašto ne bi došli za 2-3 sata i ko ljudi popričali dobro, i rešili se. Dobro, ja bit ćemo pa dobro, možda baš navratimo da ne stojite. Pa dobro, da nije ovo sve naše. Pa naravno. Pa onda. Ali kako god vi želite, evo, to samo sam išao da vam to kažem. Ništa drugo. Ok.
Ali ovaj vaš kolega je rekao da će da zove policiju. Ne, on je protektor, on je obezbeđenje. On je ako... rekao da će da zove policiju, pa čisto ono, ne, pošto već duže vreme čekamo policiju, pa... Pa ne znam, vi ako volite policiju, možete vi do njih dolaziti. Ne, nego on je obećao policiju. Ne znam, to sa policijom ne znam. A možete da mu kažete da izađe samo? Ne, potrebno. Ali obećao je policiju. Da ne bude da sad mi odustajemo. Ako nismo do sada odustali ovoliko, što se tiče samog termoelektra i... Što se mene tiče, ajde, vratit ćemo se za dva sata. Ajmo, znači, pauzu sad jednu, od dva sata, pa se... Pa se nalazimo ponovo tu. Tako je, slažem se. Baš, ajde. Baš. Predstavnik sindikata. Nisam. Ja sam radnik termoelektra, nema veze sa sindikatom. Ti si iz termoelektra i popričat ću vam, znači šta naći tu u holu, imamo salu, sjećate, pričat ćete, razgovarat ćete. A šta je da ga zamolim na ništa? Pa, on neće ući. Znači, vi popričat ćemo što imate, ti posle njima ispričat ćemo se šta god pričali i to je to. Ništa, otiću ću ja u svakom slučaju, ok, hvala ti. Hvala ti. Hvala ti, ćao. Ništa, idem ja. Ja, Slova. Znam to, ali... Dobar dan, kako ste? Evo, dobro, kako ste vi? Evo, ja da kažem... Pa što, ne? Da mogu da sednem? A vi nećete da sedite? O čemu se radi? Pa vi znate da ljudi iz kadrovske apsolutno nisu više tu, vrata su zaključena, nema ko da nam određuje posao. Reci. Dostavimo vam ime. Sve što imamo kao pitanje, primetnu, sugestiju, šta god, no, da sutra ne bi bilo reka kazala, znači vi lepo sve sedite, napišite, predajte sudu, stiže vreme, vidi sudu. Evo, iskreno da budem, znači mi jesmo predali, da kažemo, tu dokumentaciju, kako se zove, ali odgovor za svu tu dokumentaciju nismo dobili uopšte. Meni sad nije jasno da li to nije stiglo do vas ili... Znači, to ima nekoliko podnesaka, razumete? Naravno, ja ne mogu da vam dam, pošto su ovo kopije, mogu da vam dam kopiju, da vam dostavim na vaš... Nemojte ništa. Ali zašto nam niko nije, ne meni, nego advokatu našem, zašto niko nije odgovorio do sada? Mislim, zašto vi niste odgovorili? Vi ste preko stečajnog suda sigurno dobili do Đorđa Mihovilovića, kako se zove, podneske. Samo mi, znači, sve to što ste mi sad rekli, to sve napiši. Kažite mi zašto Kadrovska ne radi. A čekajte, ko ste vi da mene pitate zašto? Ja vas pitam kao poverilac. Molim vas, znači ja vas lepo... Svetlana, znači, ja sam poverilac. Postoji procedura, onda poštujte proceduru zakonsku. Ja vas molim, stvarno vas molim. No. Znači sedite, napišite sve što treba da napišete, sve što je primjedba, sugestija, što god ide preko suda. U svakom drugom slučaju možda samo bude problem. Pa galamimo, zato što ja gledam da pričam... Da. Ali ja da vas pitam, ne, samo molim vas, jel sam ja poverilac? Pitam vas. Jel sam ja poverilac? Jel ja imam neka prava kao poverilac? Zašto imovina, imovina u Obrenovcu i u Kostolcu nije obezbeđena? Zašto su imali tamo, da? Šta se deša? Molim vas, recite Svetlana. Sve što imate, obratite se, sve što ste i rekli meni, molim vas, obratite se sudu. Znači, ovakav način konverzacije zaista... Izvinite, da vas pitam samo još jedno pitanje. Molim vas, ovo je poslednje pitanje. Da li ste angažovali pravni tim koji će da pobija radnje koje koštaju termoelektru i poverioce termoelektru? Sve pitanja koje imate. Pa postavio sam vam, Svetlana. Morate mi postaviti preko suda. Svetlana, imam dokaz da sam vam postavio, niste mi odgovorili. Preko suda. Ako nisam dobila, to biću. Sve što dobijem, odgovorim. Obavezno sam odgovorim i svako... Svetlana, vreme nam ističe. Mi hoćemo reorganizaciju. Svi veći poverioci su došli s nama. Razumete? Mi imamo potpisan memorandum. Odlično. Pravite plan. Odlično. Ali treba neko da pobija pravne radnje koje su štetile termoelektro. Da li znate da termoelektro treba da fakturiše termoelektro projektu 1,7 miliona evra? Napišite. Napisao sam vam, niste mi dali odgovor. Svetlana. Nemoguće. Molim, Svetlana. Hoćete da vidite? Ne, ne, ne. Sve ovo. Znači... Preko suda. Preko suda. Nisam to vidjeti. Mislite da će sud nešto dobiti, a da meni neće dobiti. Svetlana, 29. smo proslali danas. Koji je danas datum? Ja sam juče bio. Sada si se pojavio, dobro, što tu kad sve nas slikaju, to da ne vam. Niste vi jedini. Dobro, vaši, hvala, prijatno. Hvala. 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 Prijatno. Ste uspeli da snimite? Da, bili smo ovde u kancelariji do. U principu sve mora da ide preko suda. Zašto ja imam dokumentovano da smo mi sve predali sudu. Ona kaže, bila je juče u sudu i da apsolutno ništa nije dobila od suda. Da li priča istinu, neistinu, ja ne mogu da ulazim u to. Postavio sam pitanja, čuli ste ona pitanja koje sam postavio.
kaže sve, apsolutno sve što hoćete da odradite kao može, ali preko suda. Ja dokumentaciju sam poslao Borisu, a istovremeno sam i njoj ovde, što kaže, izložio, prikazao da smo mi to još, da kažem, ima već koliko dana, predali, apsolutno niko nam nije odgovorio. Znači, prva grupa podnesaka koje smo pridali, koje smo predali, a pitaju se ovih pitanja koje sam postavio Svetlani, jer su upravo u toj prvoj grupi podnesaka nekih 29. Nije nekih, tačno 29. Aprila je predato. E sad, koji je današnji datum? Znači, mi apsolutno nemamo nikakav odgovor, a koliko je to vremena prošlo, razumete. Tako da, ništa, to nam ostaje. Zaključak je, borite se i dalje, tapšu me po leđima i tako. Šta da kažem? Dakle, šta nam ostaje? Ostaje nam samo da sud efikasnije radi, da mi pokušamo dalje ovom borbom u kojoj smo da izborimo naša prava, to je da termoelektro reorganizujemo, spasemo ne za nas, nego za naše potomke, našu decu i da ovako nešto se nikad više ne dešava i da ovo ljudi gledaju na YouTube-u za jedno 50-100 godina i kažu evo ga, ovo je bio revolucionar kao što je i Boris. Evo ga, ovaj je kao hteo u trenutku da spasi firmu, od njih je sve to krenulo. Ne moramo imenom i prezimenom da budemo tu, nego ovo su ti likovi koji su pokušali i uspeli su da spasu firmu. Eto, to ja što želim, da Srbija više nikad ne doživi, da ima stečajnog jednog upravnika i da mi budemo posljednji, a ne da budemo, u posljednji koji se bore u smislu ovako za termoelektro, a da budemo prvi koji su se izborili u ovoj Srbiji i spasi svoju firmu, ništa više. Pošto je sve ovo snimljeno pre poplava koje su zadesile Srbiju, želeo sam da čujem da li ima nekih novosti po pitanju napora radnika da spasu svoju firmu. Kako bi naš narod rekao, jedno zlo ne ide samo. Tako da, posle poslednjeg puta kad smo se videli 16. maja, smo imali prvo poverilačko ročište koje je održano ovaj put, iako je uvedeno vanredno stanje u zemlji. Na prvom poverilačkom ročištu, kao što smo vam rekli, mi smo hteli da ubacimo u odbor poverilaca jednog člana od radnika, jednog člana iz banke Intese, to nam nije dopušteno. Ekonomsko-finansijski izveštaj koji je napisan i koji je prezentiran od strane Svetlane Subašić, stečajnog upravnika, ja mogu slobodno reći je kriminalno napisan, tako da pozivam sve ljude koji hoće to da pročitaju, da idu na recimo termoelektro.com, tu je okačen taj, kako se zove, sam izveštaj. Znači, drugi stečajni upravnici koji su to izanalizirali, oni su rekli da svakako je termoelektro trebao da se predloži reorganizacija, a ne ono što rada Svetlana Subašić, a to je bankrot. Opet zlo ne ide samo, 16. maja je proglašena vanredna situacija. Radnici termoelektra većinom su iz Obrenovca, većinom su iz Kostolca, Valjeva, Mionice, Uba. Naše radionice u Obrenovcu su potopljene, apsolutno. Dakle, mi se borimo za život u neku ruku, s druge strane nam ne omogućavaju da radimo. Dakle, radnici termoelektra žele uspešnu kompaniju, koja je bila uspešna do sad, da konvertovanjem, kao što sam rekao, naših potraživanja, znači našeg novca, ne tražimo ništa apsolutno od države, dakle, naš novac koji nam se duguje, želimo da konvertimo u kapital firme i da firma bude u vlasništvu radnika. To je ono što želimo. To je ono za što se borimo, pišemo plan reorganizacije i pokušat ćemo da izglasamo plan reorganizacije. Jednostavno, mi imamo dokaze kojima smo pokazali da je firma bila uspešna posljednjih godina, da je firma mogla da posluje, čak i sad potpisala ugovor o saradnji sa nekim velikim kompanijama i sve to bi omogućilo Termoelektru da nastavi da radi, da bude uspešna kompanija. Zato ljudi, reagujemo svi zajedno, u interesu svih nas je to. Gledali ste Revoluciju. Laku noć.